Dessi, Max. Evo ga je Miloš. Zdravo, Peđe. Pozdrav, Miloše, ćao. Kako si? Dobro, ti? E, odlično. Iako ja nikad ne radim podcast ujutru. Jesam naspavao? E, jesam, jesam. Dobro. Vidiš, nosim srpsku majicu. Bravo, bravo. Ja predstavljam zemlju. Bravo, Miloše, bravo, Miloše. E. Jesi dobro inače, sve okej? Okay? Jesam, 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 sve okej. Okay. Znaš kako, i ovdje su restrikcije i karantine, sve to. Ali ja da budem iskren, ja imam prijatelja koji mi otvara teretanu, tako da mogu da održavam trening svaki dan. Da. Na svu sreću. Da, to je pošast ovoga sada, haos je svuda, ali ajde ne gubimo vreme na te stvari što se kaže. Ljudima je jako interesantno cijela ova priča sa tobom, naravno, znam se, svi znaju ko si, šta si, tako da ne ulazimo u tu priču. Nego čisto, što se kaže, ako bi hteo, i ako se slažeš da odmah pređemo na nekak... Da, što bi bolje, da je. Da jesu. Govorim što više pitanja. Vidi, pitanja sam filtrirao čisto da malo pomešamo, što se kaže, neke zanimljivosti, ne. Trening, suplementacija, naravno neke stvari koje ljude zanimaju. Pa evo, inače, momak Saša Drašković koji me nevjerovatno posjeća na tebe što se tiče razmišljanja, pristupa, celog koncepta, filozofiji treninga, svega i tako dalje, on ima to jedno zanimljivo pitanje, inače sjajan momak, on mene oduševljava sa svojim stvarima, pa postavio ovo pitanje 90. godine Golden Era jeste bila, ali početak i kraj te Golden Era se razlikuje znatno. Zašto LeBron, na primjer, i Yates nisu mogli zadržati tvrdoću iz 92. i 93. godine, odnosno zašto je odnekud naglo počeo dolazak tog 3D famoznog nekog izgleda, a gubitak detalja i onoga paper skina, kako ste vi to nazivali. I znam da si negdje izjavio ti da si 93. godine, na primjer, ti bio na uzimao insulin i izašao u fantastičnoj formi, dok Dorian nije. Pa evo, ako može malo... Evo, ako, drago mi je da je to pitanje postavljeno, ali da budemo malo analitičari i vratite se u 90. 92. Dorian pobedio prvi put u Helsinkiju, ja sam bio tamo, LeBron je bio drugi. I Dorian nije bio ništa posebno, ali je bio definisan. 93. je Dorian došao kao to čudovište, mnogo veći i definisan. Pobedio je Sean Ray i Flex Willera. Ja verujem da je to bila najveća greška u bodybuildingu, da su oni dali Flex Willeru, koji je bio simetričan, estetički, on prijatan, da bi kompletno bodybuilding bio drugačiji. 93. je bio... Dorian fantastičan, 94. nije bio u formi. Ali 95. je bio najdefinisaniji ikada. Ja se sjećam, bio sam u prvom redu tamo i on je mene fascinirao. Znači, to je bilo ono onionski, što kažu, kao look, strije po leđima, strije s udarenom. Znači, to mu je bila nevjerovatna forma. Ali šta se dešava, upravo sam, mislim sam rekao Mauru, 94. ako pogledaš Olimpiju, ja sam verovatno bio najsuvlji u životu na tom takmičenju. Najsuvlji, perfektna definicija, ali ja malo manji, još uvijek sam koristio inzulin i 93. 94. ali nisam se punio previše nego onako postepeno i umereno. I onda sam bio 13. Znači, plasirao se nigde i otišao na evropsku turneju i tu se malo više popunio. I na svakom takmičenju, znači Španija, Italija, Nemačka i tako da Engleska, sam pobedio tog pored Kočela koji je bio 5 na Olimpiji, nedelju dana pre. Ali onda kad sam otišao do Vedera, i Veder me vidio mjesec dana nakon, ja mnogo veći, puniji, ali ne toliko suv, i odmah mi on kaže, pa što tako nisi izgledao na Olimpiji, bio bi prvi 6. Ja. I onda ja pogledam malo taj polaroid slike i gledam, rekao, vidim ja šta ovaj
matorac misli. Pošto moraš da imaš kombinaciju punoće i suvoće. Nekome mnogo bolje izgleda je samo izdefinisani suv, pošto možda ima mišićnu masu, da. A nekome treba koji je malo manji i možda ima strukturu široka ramena i tako dalje, da bude puniji, bi trebalo da bude puniji. Ja mislim da su i, naravno, Dorian i Kevin izgledali dobro sve do kraja 90-ih. Dorian nije, pošto 97. je definitivno trebao da izgubi od Nasera. Ali Dorian je imao te povrede. Mislim, biceps, triceps, kvadriceps, mu isto nešto otišao. Dorian nije koristio inzulin sve do 97. Onda vidio si u RX Muscle intervju, on je sam rekao da sam mu ja dao protokol da je on to koristio, ali da mu se nije svidalo. Ako pogledaš Chad Nichols, trener, Ronnie Coleman u Nasseru u to vreme, Paul Dillette, Chris Cormier, Flex Wheeler u to vreme, on je 1000000% sve njih punio sa inzulinom, ja znam, pouzdano. Da. Pričam se sa svim tim. Tako da, ali zašto? Zato što se opet gledalo na taj puni izgled. Pošto Dorian je nabacio taj standard da možeš imati ogromnu mišićnu masu, pa su onda naravno i Nasser, pa Paul Dillette, pa Jean-Pierre Fuchs. To su sve bili monstrumi. Tako da sudije su to nagrađivale, tako da su svi išli za taj oblik. E sad šta se dačeva? Ja još uvijek mi... Okay. Pogledaj 97. Olimpiju, pošto kažeš krajem 90-ih si izgubila formu. Ja ti kažem, pogledaj opet 97. pa 98. 99. moje tri zadnje Olimpije. No. Svi su bili definisani suvi, fantastični. Evo, nađete slike. 99. 16 takmičara, Jay Cutler 15. A pogledaj ga. Definisan, bio je možda, naravno, 2-3 kile manje nego posle, ali je bila ta super definicija. Znači, mnogo ljudi osvoje u prvi prst, sad kažu to je inzulin, to je ono. Inzulin se koristio od 93. I svih tih 6, 7, 8 godina što je preostalo u 90. Bilo je fantastičnih formi, definicije i suvoće. Šta se dešava sada? Ja sam u to ubeđen. Evo, sad sam potvrdio vidio si Max Charlesa na Vanu Klasiku. Znači, to je bila ta kondicija od 90-ih. To smo mi išli odmah u momentu. A smo se tako i dogovorili. Znači, zaboravi za punoću, zaboravi za ovo što ovi rade. I onda da se spremimo tako. Da dotaknem te dve teme, sad sam pričao sa Gasparijem juče upravo o tome. Kako smo mi trenirali u to vreme, jel? To kao što je Rich rekao na Generation Iron intervju, kao da ćemo neku ubiti familiju, tako da kad uđe u teretanu, da on mora da uradi sve da ih spase. Mislim, tako se treniralo. Da, da. Ja sad puno imam takmičara iz svih zemalja i onda i naših puno, pa mi onda dakle, ali Miloš je pa overtraining. Šta je overtraining? Šta to znači uopšte? Pazi, mi smo trenirali dva puta dnevno, šest puta nedeljno, znači 12 treninga plus kardio. I to je svaki trening bio da se ubiješ. Mauro je pomenuo to u ovom našem razgovoru, kad je on bio pomenuo da trenira i on se sprema za svetsko prvenstvo VABA i ja ga naravno ubijam i on umara, ja rekao šta, idemo nazad u teretanu, što? Nego šta, nisi se i ovde za mister Trsta ili Banja Luke ili si za svetsko prvenstvo. Ne, ali tako se treniralo. I onda dijeta, ja ti se kunem, a i ti znaš u ranije vreme kakva se dijete držala. Sada svi idu ono, ajde, oćemo, pa nema, ti vidiš ko je suv, ti vidiš ko je definisan. Mauro je najbolji primer, zato se i njegovi svi zovu kameni, Team Stone. Da, on ide na to. Znači, on ne,
ne pravi kompromis, on je dosledan, znači ako ćeš biti moj vežbač i moj takmičar, znači na ovakvoj se dijeti, zaboravim, nije mi uopšte bitno koliko je to tebi teško, ti ćeš takav da budeš. No. Tako da, Saši Drašpić, prvo da ga pozdravim, nisam znao da te puno počeste u mene, drago mi je. Evo, cijel ovaj intervju, da shvatite šta ja uvek hoću da kažem. Neću da vas ja učim nečem, ali hoću da vas podstaknem da mislite. Ja, kao što je Sokrates uvek rekao, ne mogu da te naučim ništa, ali mogu da ti pobudim mozak da počne da misli. Na svako pitanje je logičan odgovor, a da li ćeš ga ti uzeti ili ne? U tome je stvar. Znači, ja sam prvi primer, da li se od inzulina gubila forma? Ja sam se takmičio 72 puta kao profesionalac i svesno sam išao malo na puniji izgled, zato što nisam bio velik kao ljudi, a sam opet uvek gledao moje slike iz svih tih godina, rekao, uvek si u top formi, naravno. No, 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 no. Jesam ja imao, ono što kažu, bubble gut. Da, nisam. Prema tome, ali ljudi to će tako da kažu. Znači, nepravilno uzimanje, naravno da može da bude. Ali ako ti gledaš, na engleskom se kaže inspect what you expect. Ako praviš inspekciju onoga što očekuješ, znači, častan stand up pre takmičenja si u nekoj formi, onda ćeš da uradiš tu dijetu, takav trening, i za nedelju dana ćeš da vidiš, idem u dobrom pravcu, ne idem. Idealno treba da budeš 4 nedelje pre takmičenje spreman za binu. Znači da te probude ujutru, ej, takmičenje za mesec dana nije važno, ajde na binu, ovog momenta. I rizika stvari, baš juče kad sam pričao s njim, isto, sve se slaže. 90-ih, evo, uzmi bilo kog iz teretane, Sean Raya, Flex Willera, Ken Leverona, Chris Cormiera, 6 nedelja pre takmičenja će biti otprilike u formi što su ovi bili na Olimpijadi prošle godine. Mislim, Brandon Curry je nenormalan bodybuilder, to je fantazija, o telo, a ta kondicija, to je smešno. Mislim, da se razumije, ovo izgleda super, da, ali da je on postigao taj nivo kvaliteta, znači možda bi ga već stavili u jednog od najboljih svih vremena. Da, da, da. Ja sam, hvala Bogu, imao čast da treniram sa tobom i znam kakvi su tvoji treninzi i taj pristup filozofija, meni je to uvijek i odgovaralo. Imao sam tu sreću, hvala Bogu, da si me spremao, ne znam, sa 2005. kada je bilo manje više, bitno sad da ne objašnjam, tako da znam za sve ovo što si rekao i drago mi je da si sve ovo sad rekao u ovom live-u. A kad smo već kod treninga, Peđa Milošević, jedan momak koji organizuje Jagodinu Open, sada smo, da, on je postavio jedno pitanje, ovako interesantno, šta ti misliš, da li je princip treninga, vrsta treninga, važniji od same ishrane kada se radi, na primjer, o običnom nekom rekreativcu, znači, koji nema nikakvih takmičarskih ambicija i tako dalje. E sad, znam da ti to gledaš možda iz malo nekog drugog ugla, ali čisto, evo, par, Ja uvek gledam iz iskrenog ugla, zdravo, Peđe. Danas, juče sam isto uradio podcast, vidite na mom Instagramu ima onaj Strength Summit, pa će to staviti 8. 9. aprila, i upravo sam tu pričao u detalje na engleskom, ali sigurno sam da svi vi razumete. Ajde da se ne lažemo, znači svi mi, rekreativac, takmičar, profesionalac, nije važno. Kad ideš u teretanu, šta hoćeš da postigneš? Neki minimalan stimulus, ono tek, optimalan ili hoćeš maksimalan. A kada pričamo mi o rezultatima i taj rekreativac može da bude kući da gleda televiziju ili kad se već odlučio da ne, treba jedno da treniram, da dođem u formu, znači ti ideš na maksimalan rezultat, bez obzira da ideš za Olimpiju ili za štant u Novom Sadu i ovdje ideš na plažu. Znači, to je za mene, ako ćeš da budeš iskren, stimulacija mora da bude tamo. A sad, kako ti postižeš stimulaciju? Da li ćeš opet... Pa ne, treba baš tako žestoko da treniram. Pa ja, mislim, ovaj overtrening i tako to. Mislim, sam sebi kopaš jamu u kojoj ćeš se kopati i nećeš izaći. Ja se pitaš, kako to da nisam na vazduhu i u formi? Zato što si sam sebi to tako odlučio. No. Znači, prestanite sa svim tim
opravdanjima ne treba, treba. Što se tiče samog treninga, sad naravno, dotakao sam tu i sa Maurom, imate ta dva principa hipertrofije. Miofibrilarni, znači mišićem vlakna, koje se šire, ili taj sarkoplazmični, znači sarkoplazma oko mišića, oko tih miofibrila, da se i to može nabubriti, cell swelling. Miofibrilarna treba da bude sa tim teškim tegovima kao Ronnie Coleman, Dorian Yates, i to znači go heavy, go home, znači treba da se gurne nešto teško. Ja uvek prve dve vežbe radim na tom principu, heavy duty. Znači, ne kao Dorian, koji bi se, a ja sam trenuo s njim puno puta, jedna vežba, jedna serija zagrevanje, druga serija 100%. Mislim, to je za mene bila ludnica odmah od početka. To je ono samo da gledaš kada će da se povrediš. Evo, da uzmemo, ja sam mogu da čučem preko 300 kila, jel? I šta ja da uradim 50, 60, 100 kila zagrevanje i sa drugu seriju da radim sa 300 kila. Znači, nešto će da ode. Mišići i tetive ne idu u snazi u istom brzinom, tako da je to za mene uvijek bilo riskantno. Ali, kada već pričamo o treningu, kako bi vam ja preporučio, znači, prva vežba ideš, zagrevanje ti je sporo dole, sporo gore, eksentrično, koncentrično, osjetiš mišić, ne ideš do otkaza 15 ponavljanja, pa onda dodaš u drugoj seriji možda 12. Treća serija, sad već možeš ideš sporo dole, eksplozivno gore. Znači sad već ideš malo na težinu i da guraš teg, ali još uvijek si u kontrolisanom eccentričnom, znači spuštanju. Četvrta serija za mene je da ideš do otkaza. Znači to ti je ono što bi Dorian uradio odmah bez drugu. Sa tom četvrtom serijom, naravno ti ideš na recimo 6 do 8 ponavljanja s tim da ideš do otkaza i onda ti tvoj trening partner pomogne tih 2, recimo 3. Znači tu si već postigao ono što sad Dorian i Mike Menzer bi rekli, ako možeš da zakucaš ekstra jednim udarcem čekice, nemoj da lupaš. Da, jedno. Mislim, za mene to je jedno. E sad ja mogu da promenim još nešto, šta mogu? Sad mogu jednu seriju da idem samo negativna ponavljanja, znači samo eccentrična. I to obično niko od nas ne radi. Ja nisam vidio u poslednjih 10 godina da to neko radi. Mi smo uvijek radili, znači, staviš težinu koja je u stvari veća nego što ti možeš da digneš jednom u pozitivnom, u koncentričnom ponavljanju i onda ti, naravno, trening partner mora da bude snažan. Ti samo spuštaš, a on se tobom diže. E sad, druga serija, jel, druga vežba je, već je se zagrevao, nema tu više zagrevanja. Uzmeš težinu gde znaš da možeš 10-12 ponavljanja i ne ideš do otkaza. I opet napuniš mišić krvi, imaš tu stimulaciju, nervozni sistem ti daje impulse i sve to, ali nisi još do otkaza. Druga serija tu je i do otkaza. E, nakon toga, sad šta mogu da promenim opet, treća serija u drugoj vežbi, možeš da ideš ona izometrična ponavljanja. I to isto niko ne radi u poslednjih 10 godina, nisam vidio. Znači, da recimo, ako imaš neke graničnike i sad radiš recimo bench press ili cosi bench, i znači ti ideš samo do tih graničnika, ne možeš više da gurneš, naravno, imaš izometričnu kontrakciju. Da. Ali to je maksimalno, znači novi stimulus, opet nešto što tvoj mišić ne radi. A na novi stimulus se uvek biti adaptacija, znači telo će da ti raste. I četvrta serija, opet što niko ne radi, je taj, zove se stretch overload. Znači da istegneš u produženom položaju, u istegnutom položaju i samo da držiš težinu. I tu su ti najviše ta istraživanja, ti scientist research, oni su stavili te opterećenje, taj stretch overload i tu su videli kolika je hipertrofija. Znači, to su ta dva miofibrilarna... Dva segmenta, da. Da. Pošto ljudi uvijek misle, a Miloš samo radi ove glupe gigantske serije. Ne, ja uradim te dve prvo, a onda kad smo ti i ja trenirali kod tebe u teretani, ja sam namerno, pošto sam
nikad nisi radio gigantske serije, pa sam nekada dorinu sa tamom variacije tih da ti vidiš. Ti već znaš kako da radiš ovo miofibrilarno i heavy duty, to svi znaju, jel? Ali sad, ova druga je sarkoplazmična, jel? A sad, kako ti to ide? To se zove metabolic stress, znači pumpa. Znači, tu radiš sve da proizvedeš što više dotoka krvi u mišić. Mišić, i da ti se, znači, to ti pravi taj metabolički stres i volumizaciju ćelije. I zato, kao što smo mi radili, i ljudi mogu još uvijek to da vide na YouTube-u, jel? Znači, promeniš sve varijante, možeš da ideš eksplozivno u jednoj, sporo u drugoj, da radiš ono peak contraction, da stegneš mišić u opadajućem ili u koncentričnom ili na vrhu kao peak kontrakcija. Mislim, koji god metod koji ti obično ne koristiš, upotrebi ga. Probaj da stegneš mišić maksimalno 10 sekundi na prvom ponavljanju, pa 9 sekundi na drugom, pa ideš tako do 1. Onda drugi put probaj da 10 sekundi ideš dole, znači da kontrolišiš esentrično. Onda probaj posle, pa 9, 8, 7. Onda probaj da radiš polako koncentrično, to je ludnica. To svi kažu, to ne funkcioniše, probaj. To je jedan od najefikasnijih metoda. Ako se radio Hackenschmidt klupu, hack squats, da radimo polako dole, pa polako gore. 10 sekundi da ne zaključaš kolena. To će da ti kvadriceps vrišti. Jel? E sad, da odgovorim kompletno na pitanje, pošto sam ipak htio da pričam o ovom treningu. Trening ti je samo stimulacija. Znači, šta je važnije? Dijeta ili trening? Bez treninga, znači, nema mišićnog rasta. Znači, e sad, ali kad si već uradio, onda bez nutricije, sve to što si uradio može da ti bude nula, jer ti si ovdje stimulisao, potrošio si i glikogenske rezerve i aminokiseline su otišli adenozin trifosfat. Znači, ti si treningom postao manji, jel? I sad ako ti ne uzmeš dovoljnu količinu proteina i kalorija, nema šanse da narasteš. A i tu isto kao što sam rekao da niko više ne trenira žestoko, sa dužnim poštovanjem nekim drugim možda koji rade, ali u većini. Većina ljudi ne drže dijetu pravilno i većina ljudi nemaju dovoljno bjelančevina, na primjer, što ja uvek pričam. I onda će se oni uvek obratiti na te studije, ova studija, pa ja sam prošao dovoljno i tako dalje. Shvatite ljudi da te studije se prave sa onim, kažu pencil neck, znači sa normalnim ljudima koji nikad nisu ne trenirali ili te nam kaže prethodno netreniran ili povremeno treniran. Znači, i onda šta im daju? Daju im plantarnu faksiju. Ćao, Mauro. Glupe vežbe, znači za listove ili tako nešto. I sad, oni sad tu gledaju šest nedelja ispitivanje i onda su takvi rezultati. Ko je bolji da bude primjer da se uzima da se meri, nego profesionalni builder ili amaterski bodybuilder. Mi svi imamo našu dijetu, znači, oni kažu kontrolisana studija, znači, daju ti, šta ti daju? Daju ti jednu šargrepu i pileće belo meso 3 puta dnevno. Znači, ja sam radio šta? 4 grama proteina po kilogramu težine. Naravno, svi doktori, da kažu, to je ludica i tako dalje. A zašto sam ja otišao na 4? Jer sam ja počeo sa tom rekomendacijom, znači ono što 0,8 po kilogramu. Ok, to ti je dovoljno, ne treba ti više. Pa onda vidi kad sam povisio na 1, pa 1,5, pa 2, pa 3 i meni je sve linearno, sam imao veći progres. Zato ti kažem, recimo mi svi znamo jako dobro našeg Nasera Alsambarija. Nasera Alsambati do 94. je uzimao 250 grama bilančevina. I onda kad je došao kod mene 94. i vidio sve ove moje žurnale, i gledao, pa ti čoveče, 450, pa 550, pa svaki dan gleda. Rekao, da. Protein je jedina gradivna materija, energijska materija, te nikad neće napraviti velikim. I naravno, on tu povisi odmah na 600, pošto sam ja uzimao 500, da me naravno nadmaši. I vidio si šta se desilo od 94. Olimpije, što je septembar. Mi smo počeli u januaru 95. a
Maj ili jun, maj je bio ovaj, Houston i ovaj, noć šampiona gde je nas sad pobedio i izvedao je nenormalno. Znači, opet, da se usesedim, da odgovorim na to pitanje, povisite proteine na, na šta, minimum 2 grama po telesnoj težini, to svi koji slušaju, da li su rekreativci, da li nisu, znači protein je taj anti-aging nutrijent, znači za žene koje gledaju. Svi mi koji decenijama sad postajemo stariji, naravno, vreme ide, to ima taj sarkopenija, znači već se računa na to da ćete izgubiti mišićnu masu 3, 4, 5, 7% svake decenije. A kad gubiš mišićnu masu, šta time uradiš? Izgubiš taj metabolički aktivan mišić koji ti smanjuje sad metabolizam, znači sad ti opada koliko kalorija možeš da jedeš, gubiti se mišić, stariš, oslabljavaš. A svi mi znamo da se mi možemo baviti sportom i biti u formi nedogledno. Mislim, to tu se isto jedan dobar website je greatcourses.com greatcourses.com i tu imaš iz tih anatomije, fiziologije, inženjerstva i tako dalje, a imaju upravo to što su Americi radili u domu staraca, znači ljudi preko 70 godina i tako dalje, koji su bili u imobilizaciji, znači ne pokreću se i stare i se gube se. I onda su rekli, ajde da im povisimo proteinsku ishranu i ajde da im damo malo rezistenciju, znači vežbe neke. I svi ti u tim godinama su se oporavili, dobili na mišićnoj masi, ozdravili i tako dalje, regenerisali se. Da se pokaže da ljudska ćelija je još uvek ista ćelija. Znači, kad se rodio i kada ostaviš dobro, ima nekih razlika i hidracije i sve to. Ali stari nemaju opravdanja da ne treniraju. Ali kako je kod nas obično to, jel? Šta će to meni, dobar sam i tako dalje. A ono što sam rekao i prošli put, mislim da se razumemo, svi muškarci koji kažu da im nije važno da li da bude mršavi, debeli ili mišićevi, lažu, osim ako ne odgovore da budu mišićevi. Ne treba da bude možda profesionalni bodybuilder nivo, ali da bude u formi, atletički, snažan. Tako da, ne znam da sam skrenuo previše sa pitanja, ali sam htio namerno da dam, jer ovo se odnosi na to pitanje, a uopšte i na moju preporuku. Znači, a ako već nešto radiš, nije važno šta, možeš da uradiš, potrošit ćeš to vreme, sat vremena recimo. Da li ćeš tih sat vremena da se zajebavaš sa proštenjem, ili ćeš da, u teretani sam, daj da ja vidim malo šta moje mišiće u stvari mogu, da li ja mogu da napravim tu maksimalnu hipertrofiju. Pogotovo ako odem kući i sada daj, rekao je Miloš, 2 grama proteina po kilogramu, ja bih ti rekao 3, naravno, ali 2 ti je minimum, pa vidi šta će se desi. Znači, ako je stimulacija tu, 4 do 6 sati nakon treninga, ta mišićna sinteza proteina je jako povisena, čak što kažu 24 sata, ali tih 4-6 sati. I sad tu opet ako ljudi promaše, pa ne jedu ništa, pa nije važno, sad nemam vremena za ručak, neće jesti. Znači, ako ti nemaš svih gradivnih materija i aminokaselina da se ugradi u mišić, onda u principu si potrošio vreme trenirajući. No. Live će biti sačuvan, Ogi snima, tako da bit će okačen na YouTube i tako dalje, tako da vidim da me ljudi pitaju pa zbog toga. Što se tiče ovog odgovora, ja predlažem, pošto kod nas u 8 sati izlaze na terase da aplaudiraju, nemam pojma, evo ja ću aplaudirati u 8 večeras Milošu, tako da. Bez obzira na sve ljudi, mislim, koliko... Ali čekaj, jel mogu ženske da skinu ove bluze i da aplaudiraju? Pa ne znam, ja sam isto za to. Ajde, pa nek snimaju. Ljudi, ja koliko god da poznajem Miloša dugo i sve olovka je u mene i stalno nešto zapisujem, tako da i meni uvijek postoje neke nove stvari. Miloše, da se povezat ću nekoliko pitanja, pošto
Mene kao mene sad svi već gledaju kao preprodavca suplemenata i tako dalje. Malo njih zna o tome da sam ja veliki korisnik suplemenata bio i pre nek što sam počeo da se bavim sa ovim poslom. Sećam se kad sam dobio prvi tvoj protein 2000. godine, Xilenium, jel 99. Xilenium je bio, to je bio whey protein izolat, čini mi se manje više i bitno šta je sada bilo, i znam da sam ga sipao kašikom kafenom od 5 grama, pošto je pakovanje bilo 900 grama ili 908. Znači, jednostavno, želeo bi da te pitam, odnosno vjerovatno i ljude sve zanima u vezi toga, tvoja teorija hipermija, advantage i tako dalje. Evo sad ovdje imam pitanje, da li Miloše protokol pre, intra, post, drink ima smisla da rade ljude koji su natural ili protokol vredi samo za ljude koji koriste anabolike? I odnosno, da li taj protokol može da se koristi u powerlifting treninzima ili samo za hipermija sistem, znači rotacije, giganti, odnosno sve ovo što si sad malo pre ispričao. Ja bih samo rekao jednu stvar, znači ti si se sad dotakao malo pre proteina, studija u vezi toga na kome se vrše studije i tako dalje i tako dalje. Pa evo sad, da ne gubimo, da ja ne čitam sad ovdje pitanje, uglavnom vezano je za tvoje hipermija i u vezi svega toga. Evo pa. Da, evo, mislim, ja sam već parcijalno odgovorio na to pitanje, pošto kad mi ljudi kažu da li naturalan ima smisla ili ne, pogotovo naturalan, znači mi koji koristimo farmakologiju, jel? Nama je farmakologija samo dodatni deo. Trening je isti, ishrana je ista. Isto se da mi kažu, ako sam ja naturalan, pa meni ne treba toliko proteina, tebi pogotovo onda treba toliko proteina, jel nemaš tu farmaceutsku pomoć, ali možeš, znači, tu nutricionalnu pomoć da imaš dovoljno proteina, bilančevina, gradivnih materija, svega ostalog drugog, da naturalno se digneš koliko možeš. Zašto si ti prodavac suplemenata? Zato što si koristio, trebaju ti, treba se da ih nabaviš, pa si onda na kraju shvatio, rekao, nabavit ćeš najbolje, pa ćeš onda što da napraviš biznis, to je normalno. Ja sam imao isto suplemente, jer je prvo biznis u kojem živim, znači ono što volim, a onda dajem najbolji mogući proizvod svim mojim ljudima koji će da me prate. Jel? Ja sam uvijek dao moj signature line, znači moj potpis. Ako ti kažem da koristiš ovo, kažem ti iz razloga što ja to koristim i što preporučujem. Znači, hiperemija advantage sistem je, znači, dovođenje što više krvi u mišić. A to se događa sa bilo kakvim treningom, ne samo gigantskim serijama. Znači, ti sada uradiš samo 10 ponavljanja čučnjeva i tako dalje, tebi će 60% te krvi doći u kvadriceps, 100%. E sad, a ta krv može da bude prazna, znači prazna u smislu nisi pripremio, nisi stavio aminokeserine, nisi stavio glutamin, kreatin, beta-alanin, citrulin i sve što bi mogo da gurneš. A ako ti sad staviš sve te suplemente i ti imaš odličnu firmu Yamamoto, naravno, ja ih se pozdravim, znači, šta god je tu u tom suplementu, kad ga uzmeš, on je već hidrolizovan, znači ne treba da se razbija, rastvara, znači već je u stanju da ćelija može da ga uzme. A ćelija će ga uzeti kako? Ako si ga uzeo pre treninga i u krvi ti je, a onda mišićna kontrakcija ti dovodi to do, krv ti dovodi do tog dela, svaka kontrakcija će ti ubaci sve što imaš u krvi, upravo u mišićno vlakno i u ćeliju koje treniraš. Znači, pogotovo ako si naturalan, pogotovo onda treba da koristiš. Sada, ako si drugačiji sportista, znači, nećeš za hipertrofiju, ali si powerlifter za snagu ili si neki drugi. Ok, tebi trening definiše stimulaciju i rezultat, a ovo ti je nutricionizam, hraniš mišićno vlakno za tvoj specifični sport i vi treba da koristite, naravno. Znači, pitanje je da li da hiperemija da se koristi ako si naturalan i ako treniš. Da, mislim da je to bilo pitanje. Absolutno. Da, ti si prvi, sećam se,
te do 2000-te ili kad si izbacio onu prvu svoju liniju proizvoda, ti si prvi, ako ne na svetu, stavljao Ajinomoto, farmaceutske aminokiseline, ako se sjećam bio. Da, ako možeš malo samo da, na brzinu da se dotakneš razlike između farmaceutskih tih sirovina, pa samo da ljudima kažem odmah, Ajinomoto nema veze nikakve sa Yamamotom, da ne povezuju jedno sa drugom, znači to, ne, to je jedno, drugo nema nikakve veze. Pa evo, čisto da, da samo malo razliku između farmacije i, i ovoga. Da vidite ovako, znači šta su sve te belančine, proteini, mleko, meso, jaja, sir, riba i tako dalje. Znači, peptidi, čega? Aminokiselina. Znači, kad god pojedeš neku piretinu, ciretinu, karetinu, znači, satima ti se to razbaja, enzimi ti razbiju u aminokiseline. Koje su aminokiseline najpotrebnije, esencijalne aminokiseline? Znači, ima tih osam, izlusin, lusin, valin, metionin, fenilalanin i tako dalje. Bez toga nema završetka sinteze bilo kog tkiva. Znači, ako ti sad razmisliš, treba ti tih osam u lancu, a nekad te fale, znači ne može da se završi. Ajinomoto, ne Ajinomoto. Ajinomoto ima farmaceutske esencijne aminokiseline, što su napravljene fermentacijom, kao što radi Yamamoto. Znači, to su najkvalitetnijeg tipa. Ja sam mogao jako lako da kupim neke kineske u ne pola cene, nego četvrtina cene, da. Ali u principu što ljudi ne znaju da se aminokiseline se najviše prave iz dlake i ovih ptica, što se perja. Perja, da. Znači, M je toksično, M je nezdravo, ali su to aminokiseline i to se sad može prodavati, ali kad se gleda taj GMP kvalitet, nikako nije upoređeno sa, sa pravom firmom kao što ti imaš. Meni je drago da predstavljaš Yamamoto, znam da je Mauro ih predstavlja takođe. Vidio sam Miloša Mlinarevića da pozdravim, fantastičan je i nadam se da će da, da gura sve do Olimpije jedan dan. Ali to je to. Znači, suplementi, samo da pomenem, pošto se ti već s time baviš, znači ti i ja nemamo nikakav biznis kontakt, ja ne kažem ovo da ti povisim biznis. Ja samo, kao što znate do sada, ja sam maksimalno iskren uvek i kažem onako kako jeste. Suplementacija je fantastična, pogotovo kod nas. Jer ti sada, recimo, ako ćeš da pojedeš 200 grama piletine ili teletine ili šta znam, ti ćeš dobiti 65, 50, možda, ja, 50 grama proteina, jel? A ćeš ti uspio dobiti i opet i toliko masti. I onda ćeš ti uzeti neko masnije meso, pa ćeš dobiti još više masti. Sa proteinom koji uzimaš, ti uzmeš obezmašen protein, znači izolovani proteini koji nam trebaju bez dodatnih masti koje nam ne trebaju. Druga stvar, apsorpcija je 1000 puta lakša i pogotovo ako imaš proređene obroke, znači pa onda jedo si doručak ujutro, pa onda da četiri posle podne nisi ništa. Znači ti si imao sve taj katabolički period, kad nisi imao nutricije, nutrijente u krvotoku, ti ćeš garantovano da, da imaš neku degradaciju. Umesto da imaš dovoljno, ako jedeš, popiješ samo taj protein između obroka, ti si sad već obezbedio cirkulaciju aminokiselina u krvotoku i onda ako treba kosi, koži, mišiću, bubregu, ti imaš te aminokiseline. Znači, u tome je stvar. Ok, Miloše, naš najbolji takmičar trenutno, veliki Max Trzin, on je, pošto družimo se, čujemo se svakodnevno i tako dalje, interesuje ga jedna situacija. Ugljeni hidrati pred, odnosno posle aplikacije hormona rasta. Znam da se negdje govori ono da se mora sačekati određeni vremenski period i tako dalje, pa evo da skratim ja svoje. Da, da, jako važno pitanje, ok. Pozdravljam Maksa, fantastično telo ima, strukturu. Znači, ako, i verujem da, da je on već se usmerio na to, ali reći ću ti ja sam po mom iskustvu, drugačija je motivacija kad ti zaista veruješ. Ja mogu da, da budem na Olimpiji i onda svaki dan, svaki moment, svaki naredni sat ispred tebe, ti moraš da planiraš šta ja sad mogu da uradim da, da još poboljšam svoju situaciju. Znači, jedna stvar je samo trening i suplementacija i ishrana, ali imaš mnogo drugih stvari ako se stvarno usesrediš i staviš plan. Za dve godine ću da budem na
Mr. Olimpije i posjećaš. Ali da odgovorim na pitanje. Evo ovako, to je još u 80-im godinama, sećam se prvi put kad sam čitao sve o hormonu rasta. U to vreme, ako si uzeo taj kabi vitrum hormon rasta, imaš instrukcije tačne. Po instrukcijama se vidi, znači hormon rasta, pošto se davalo deci koja se nemaju dovoljno rast, pa su roditeljima farmaceuti i lekari objasnili da inzulin i hormon rasta su kontraregulatorni. Znači, voda i vatra ne stavljaju se zajedno. I zbog toga se hormon rasta uzima na prazan stomak 45 minuta do 60 minuta, nakon toga se ne sme jesti. Ili se uzima 2 sata nakon obroka, kada postprandijalno inzulin padne. Znači, sintetički hormon rasta ima taj plazma poluživot između 17 i 28 minuta, recimo različite firme imaju. Znači, to dupliraj toliko, to ti je taj život u krvotoku, gde ti on sad ispunjava to farmakološko dejstvo, da je fiziološki se telo da reaguje na to što si uzeo. Znači, ako si uzeo hormon rasta i onda pojedeš doručak sa ugljenim hidratima i tako dalje, ti si sad tu momentalno počeo da izbacuješ inzulin, a inzulin ti ulazi, jel, vatra ti ulazi u vodu. Znači, šta onda radiš? Inzulin ti smanji dejstvo tog hormona rasta i to sam video sa desetinom, da ne kažem, ali desetinom takmičara koji su, ne znam koji im je to trener rekao, to nema veze, samo ti uzmi zajedno, pa onda ubodi zajedno. Pa... Ne. Znači, za Maksa, hormon rasta i inzulin su kontraregulatorni. I sad što ti kažem, u ono vreme kad sam ja pomagao Nasaru, 95. Znači, Nasar je imao nenormalnu količinu, nepotrošivu količinu hormona rasta. I on kaže, sad kako ja mogu da koristim? Rekao, Nasar, možda svaka 3 sata možda koristiš male količine. Sat vremena pre ili 2 sata posle obroka. Jer ti ako jedeš sat vremena nakon inzulina, jel? Nakon hormona rasta, 2 sata posle će ti biti sat vremena pre sledećeg treninga. Jel? Tako da je sve to tako moguće. A hormon rasta u principu treba da se uzima, bolje da se uzima manje, a češće, nego da se uzima veće doze odjednom. To si meni rekao prvi put, odmah nemoj da ideš više od 5 jedinica nikad u životu i to mi je ostalo. Miloše, bilo je tu jedno zanimljivo pitanje, pitao je čovjek, pošto si rekao da si uzimao 500 grama proteina na dan, znači belančevina, koliko je toga bilo iz hrane, koliko iz suplemenata? 400-100, mislim 100 od suplemenata. I samo da ti kažem ja, to je meni, ja nisam ni računao moje esencijne aminokiseline kao protein. Da, ti si... Iako sam trebao, ali vidiš, ja sam uvijek imao ono da za ugljene hidrate sam ja dao, ok, sve što je sumnjivo računam, a za proteine sam dao onu underestimaciju, znači, verovatno sam uzimao i više od 500, ali hrana, najviše onda dva šejka od 50 grama i plus moja esencijalna aminokiselina. Naravno, ako neko nema apetit i ne možeš da jedeš toliko, onda možda treći zameniš obrok sa proteinom. Meni je samo bilo najvažnije da ja održavam nivo aminokiselina u cirkulaciji ili obrokom ili proteinskim preparatima ili aminokiselinama samim. Imamo ovdje Banjana Civan, mislim da je strašno interesantno pitanje, naravno mišićna masa je u pitanju. Da li se naišao na slučaj da osoba reaguje pozitivno na insulin u smislu ubrzanog nabacivanja mišićne mase, odnosno osobe sa slabijom osjetljivošću na insulin? Kako da znamo da li je to slučaj sa nama, odnosno kako provjeriti? Znam da je jako individualno, ali kako bi to otprilike radio sa nekim zamišljenim klijentom? Mislim da je Ivan naš youtuber, jel? Mislim da ja sam, nije važno, bez obzira pitanje, opet,
razmišljate. Ja se sve slažem da se gledaju na internetu, na Google-u, sve te informacije i onda ovo može, ovo ne treba, sad taj research. I onda ti kažu imaš manju sensitivnost, imaš veću. Kako to da otkrijemo? Jedan način je najbolji. Da se probe. Sve u životu, ako hoćeš da znaš da li je istina, probe se. Meni iz iskustva ja ti garantujem. Znači, neko koji možda ima inzulinsku rezistenciju i tako dalje. Znači, moguće da bude i dijabetičar ili tip 2 nezavistan ili tip 1 zavistan. Pogotovo tip 1, znači morat ćeš da uzmeš inzulin. I sad ti zamisli ako taj inzulin koji ti koristiš u stvari je nefunkcionalan ili što kažu desintetiša se, znači postaje manje aktivan i efikasan. Nema šanse ako se inzulin uzme, pogotovo taj brzi inzulin Humalog koji u 15 minuti je već u krvotoku, 45 minuta nakon toga je... Znači, to je potencija koja će milion posto da uradi. Znači, nema tu da li će ili neće. To, kad ljudi lupe glupost, tako na Google-u, ako potražiš na Google-u, koliko je Miloš Šačev vredan, evo piše 99 miliona dolara. Tako, u sunce ti, evo, ja sam bogat. Znači, ne računaj na Google, nego razmišljaj. A pogotovo za ovo pitanje, kako ćemo da znamo? Jako lako. Koristiš ga i vidiš kako ti reaguje. A ja ti kažem da 100% će da reaguje. Naravno, moji protokoli. Miloše, nekoliko pitanja iskrslo, pa evo, ajde da ne kažu ljudi da nisam hteo. Prepirka je oko Ibuto Morena, tako da, u principu, SARM. Šta misliš o tome uopšteno? Ne znam da li uopšte ti poznata o čemu se radi. SARMs i peptidi, da ti kažem. Opet, servira mi priču koju ću ja da kupim. To je u principu, da, servira mi priču, kaži mi ono što hoću da čujem. Da, ovo će da mi, da, šta ti, sad kaže idealno, će da mi naraste ona stvar i da ti izbacuje eure. Evo, sad ću ja to da uradim, ja? Na kom principu, ja ti pominju, jel, taj selektivni androgeno receptor. Ne, bravo, tako to, mislim, to su napravili da bi mogli da kažu tim naturalcima, jel? Pazi, naturalan je, pošto ne veruje u farmakološko dejstvo steroida, jel, to je opasno. Ali se da uzme sad ovu drugu farmakološku stvar koju su sad napravili samo za te naivne, pa će da kaže ovo ti sada nema sporednih efekata, nego sve samo ono najbolje što ti hoćeš, jel? Magarcu, ako hoćeš da to shvatiš i prihvatiš, ok. Koliko godina treba da prođe, da farmaceuti ispituju lek i onda ti kažu sve te pozitivne i negativne osobine leka, tu ti ide 50 godina istraživanja. Ja? Ovi SARMs i peptidi, koji će ti opet, koristit ću peptid, growth hormone releasing peptide, znači nešto što će sad tebi telo endogeno da ti izbaci lučenje tvog hormona rasta. Aha, okej. Okay. Ako ti to kažeš. Ili ćeš da uzmeš pravi hormon rasta. Znači, probaj da shvatiš razliku. Uzet ću pravi hormon rasta, taj sintetički 141 aminokiselina, peptid i tako dalje, koji znači je hormon rasta, sintetički. I ćeš da uzmeš nešto što će oni da ti kažu, to što ti mi damo, 100% ti endogeno luči tvoj hormon rasta. A ti ako ćeš da veruješ, veruj. Da. Znači, ja sam protiv toga, apsolutno. Dobio sam, evo imam gore, mogu ti pokrenem sve te, dali su mi da ih probam. Ja sam, ajde, da budem iskren, ajde, probat ću ih. Znači, za mene je nula efekat u poređenju sa pravim stvarima. Da, naravno. Miloše, jedan moj jako, jako dobar drugar odavde iz Bačke Palanke u vezi PCT-a posle kure sa
sa hemijom. Da li to ovisi o, mislim, da li ovisi? Ovisi, naravno, to svi to već znaju i vrapci, o težini kure, o dužini kure, o esterima koji su uzimali i tako dalje. Pa evo ukratko nešto o tome, šta zagovaraš. Pa vidi, ja, kao što znaš, ja se natmičem 110 puta i ono, 70 puta kao profesionalac i kad pogledaš, ja sam 3 godine znači, izašao na sva moguća takmičenja, sva što je IFBB organizovao. Znači, nisam imao puno vremena, ali ja sam uvijek održavao, ako mi je 10 nedelja ciklus, 5 nedelja PCT, 12 nedelja, ja sam išao 6 nedelja. Dobro, kad sam išao ono, 18 nedelja ciklus, jednom ono sam isto išao samo 6. Postoje 6 nedelja, zaista možeš kompletno da se oporaviš. E sad, kao što kažeš, zavisi od količine koje si uzimao. Ako si uzimao 750 mg testosterona nedeljno, što je meni bila maksimala i ne bi preporučio nikad nikom više od toga, iako ljudi uzimaju petostruko više, ludaci koji čuju nešto pa veruju. Znači, i onda uz to dodaš još sve ove anabolike i tako dalje. Da kažemo, opet još dodaš 750 nedeljno. Znači, kakav bi ti sad tu ciklus treba da bude upisati? Upisati što se tiče taj HCG, naš pregnil, human gorionic gonadotropin, znači, to će ti probudi tvoje celije u testisu da ti opet proizvode. Pošto sigurno korištenjem 10 nega, 12 nega, tako dalje, kad imaš egzogeni testosteron, imaš tu negativnu pregonu, znači, telo će da kaže ima ga previše, sad smanje svoju produkciju. Znači da će testisi da ti proizvode manje. I sad naravno, ako ti samo prekineš ovo, jel treba malo da se oporavi. Znači ja bi čim završavaš ovaj ciklus, ja bi sad tu sa čekicom udario onako žestoka količina HCG inicijalno odmah. A ja sam to radio sa 10.000 jedinica HCG. Znači imaš pregnili od 1500 ili 5000 jedinica po ampuli. Znači, ja bi uzeo 2 ampule pod 5000 prvi dan. Okay. I onda svakih 5 dana bi ja opet koristio i meni je bilo, znači, prvo je bilo 10.000, drugo bi bilo 7.500, 5 dana posle, pa 5 dana posle toga je bilo sada 5.000, pa 4, pa 3, pa 2, pa i tako dalje. Znači, HCG bi uzeo u opadajućem stanju. Ako se kod nas i lekarići će ti dati obično taj HCG 2 puta nedeljno po 1500 za fertilnost, ali ovo govorimo o ozbiljnom builderu koji je koristio ozbiljan ciklus, znači to što sam ja radio. Ako je ciklus manje, naravno, to onda ne treba toliko da se uzima, ali opet bi uzeo najmanje 4 nedelje samo taj HCG i to bi uzeo sigurno 5000 prvi dan, pa ono, verovatno 3000, peti dan, pa opet 3000, 15. dan, pa onda 1500, 1500, tako dalje, za tih 4 do 6 nedelja. A ti ćeš već vidjeti sam po sebi, znači, kada si ti na ciklusu, osjećaš se i jačim, i libido, i sve ostalo, jel? I kad ti prestaneš, neće te bi odmah i libido, i sve to da opadne. Ali ako ti odmah počneš sa HCG-om, HCG ti sve to budi, tako da ti uopšte nećeš ni osjetiti tu tranziciju. E sad, što ja drugo treba, pošto vidim da vreme ide, jel? Osim HCG-a... Ima ovdje jedno pitanje, Miloše. Šta misliš o korištenju HCG-a na trtu, na testosteron replacementu? Da, pa ja upravo tamo pričam. Da li se samo on koristi? Samo koristi HCG? Pa i to može, sigurno. Ali opet, ja sve te ljude koji, znači, neće da koriste testosteron, ali bi uzeli HCG zašto? Zašto misliš da dobro, pa da probudim svoj, ok. A ti shvatiš da ako ti uzmeš inekciju testosterona, ti samo povećuješ svoj, znači, muški polihormon. Jeste da je sintetički spolja, ali to ti je upravo taj hormon koji ti sad hoćeš da probudiš više sa HCG-om. Zašto kad možeš sa samim testosteronom? Ali da budem posljednji da odgovorim na pitanje, ako neko apsolutno neće da koristi testosteron, da li bi HCG uticao? Apsolutno, može se. Za mene samo nema smisla, pošto
Ja sve već nagovaram zaista i moje prijatelje, rođake i tako dalje. Ljudi, čega se vi bojite? Znači, okean vode može te udavi, da, ali voda ti je neophodna za hidraciju. A nama muškarcima je testosteron neophodan da budemo muškarci. Da. Miloše, pošto se vreme bliži kraju, a sa tobom razgovor, znači ono, ja mislim da bi do pola noći, a svakako ti žuriš na trening, tako smo dogovoreni. Ja imam jednu sjajnu ideju za jedno, ne znam, nekih mjesec dana da uradimo jedan live. Mauro, ti, Saša Drašković i da se ja tu uključim čisto malo, samo da mislim da bi to nešto bilo što niko nije radio ovdje kod nas. Što se tiče njih, oni će da pristanu, moraju da pristanu. Ne znam da se ti slažeš. Ja sam ti već dao zeleno svjetlo kad god ti treba, ja sam na raspolaganju. Ne samo za tebe, nego za sve moje sugrađane i Srbiju za sve zemlje bivše Jugoslavije, naravno, kogod me pozove, kad god, ja sam na raspolaganju, naravno, pogotovo sad u ovo vreme karantina, šta drugo da radiš, ja osim što se izvučem u teretanu, znači ovdje sam cijel dan, ali, pošto su ljudi slušali za taj PCT, nisam završio, znači, osim HCG-a, treba se uzima i klomid. Klomifen, i to isto ima kod nas u apotekama, i isto ja bi tu počeo sa 75 mg na dan prve nedelje, pa se spustio na 50 mg na dan druge i na 25 mg na dan treće nedelje, da to sve u sinergestiji sa HCG-om zaista probudi tvoj endogeni sistem i da ti testosteron se podigne na nivo kao što je bio i pre ciklusa ili čak i više. Miloše, neizmjerno ti hvala na svemu ovome što si rekao večeras. Naravno, evo, Mauro nas je pozdravio nekoliko puta. Mauro, veliki pozdrav za tebe, ti si naš deo porodice u prvom redu, pa onda sve po redu. Pa čati. Video sam da pričaš italijanski nešto. De. Miloše, hvala ti još jednom puno, da te ne zadržavam, obećao sam da ćemo raditi sat vremena samo live, kažem, ideš na trening i tako dalje. Hvala ti mnogo još jednom na svemu, a mi se čujemo svakako u nekom drugom prilikom. Da, samo da ne zaboravim opet, moj dragi prijatelj Sale Janković, sin mog trening partnera Adama Jankovića, kad sam počinio u Beču, me pitao, rekao, imam pitanja, ne može da dođe do tebe. Htio da kaže o periodizaciji. Periodizacija je sigurno dobra za powerlifting, za MMA i druge sportove, ali što se tiče bodybuildinga, moja periodizacija nema tu, sve je uvek maksimalno. Znači, nema taj period akumulizacije, pa onda intensifikacije i tako dalje, da se prvo volumen podigne, pa onda posle toga se smanje volumen, ali intenzitet i tako dalje. To je sve za druge sportove. Što se tiče nas, bodybuildera, jel? Ako ćemo mi da treniramo, kao što sam rekao uvek, možda imaš minimalan, maksimalan i optimalan rezultat. Ako smo već za maksimalan, ja svaki put kad uđem u teretanu, ja ne mogu sad već, period mi je takav da ću sad ja da imam taj, što kažu, D-low, da smanjim. Zašto bi ja smanjio? Znači, ja sam radio to 15 godina, meni je intenzitet uvek išao tako, a onda kad sam počeo treniram ljude kao što je Kidatada Yamagishi i Silvio Samuel i Dennis James, Dennis Wolf i tako dalje, oni se znali, kada zakoračiš u Colosseum gym, ti si sada u pravom Colosseumu i tu ćeš se boriti sa labovima i sa mačevima do smrti, ili ako si tu u periodu da ću ja da delodiram, znači da smanjim, nema šanse. Tako da samo da kažem i da pozdravim Sašu. Ćao Saša, sledeći put kad dođemo, trenirat ćemo opet. Samo toliko za sve nas, vas, ja sam uvek na raspolaganju, znači ne mora ovo da bude svaki mesec, možda bude učestalije. Ako imate pitanja,
postavite i opet ćemo organizovati. Miloše, hvala ti puno još jednom da nas ne ugasi, a da se ne odjavimo kako treba. Ovaj, okay. Svaka čast, organizujemo sljedeći susret svakako u, okay. Ne znam kako se kaže, trijaterelni, kvartalni, nemam pojma kako već, ovaj, mislim da će to biti zanimljivo, ali moraš obećati da bude 2 sata. Može, pa i sada si mi rekao, onda smo mogli u 8 sati, ja nadam sam shvatio, pošto teretana u koju idem je otvorena samo u tom periodu, znaš. Da, znam.